velika borba, šta da kažem. Jako bitna pobjeda za nas, zato što je na domaćem terenu. I da li ćemo gore ili ćemo dole? Upravo tako, ja mislim da ipak ova ekipa zaslužuje da bude u gornjem dijelu tabele. Tako da, eto, težimo ka tome, nadamo se, borimo sa svim silama. Vi, dečko moj, po mnogo čemu zaslužujete da budete gore, s obzirom na sve muke koje imate i svaka vam čast. Hvala, drago mi je tako. Svaka čast, čestitam.